Gradonačelnik Požarevca Bane Spasović danas je obišao naselje Prugovo zajedno sa svojim saradnicima i predstavnicima te mesne zajednice. U Prugovu su završene dve ulice u dužini od 380 metara. Vrednost radova je 3 miliona 600.000 dinara. Gradonačelnik je istakao da se radovi nastavljaju i dalje u svim mesnim zajednicama, a predsjednik Saveta mesne zajednice Prugovo, Dragan Gajić, zadovoljen je završenim radovima i nada se da će se s radovima nastaviti i u buduće. Nastavljamo i dalje sa asfaltiranjem ovih saobraćajnica u seoskim naseljima. Stalno potenciramo na tome da naš budžet mora da bude kreiran na takav način da se raspoređuju sredstva i za gradska i za seoska naselja. To je i naša i zakonska obaveza, i ne samo zakonska obaveza, nego takvi su i takav i program ove lokalne samouprave. Mi smo zadovoljni radovima koji su izvedeni i količinom, mislim dužinom asfalta koji je urađen. Nadamo se da će i treći godina biti tako. I Prugu kao selo nema previše saobraćajnica, tako da se nadamo da ćemo možda biti prvo selo koje će kompletno rešiti taj problem asfaltiranja ulica. A još jedan od ključnih problema koji meštani imaju u ovoj mesnoj zajednici je i vodosnabdevanje. Nemamo način kako da rešimo problem vodosnabdevanja. Imamo tu jednu bušotinu, nešto se koristi, ali nikako to još nismo uspeli da, nadamo se da će u narednom periodu i to da rešimo taj problem. U lokalnoj samoupravi kažu da se planira i rešavanje ovog problema. Takav jedan problem vodosnabdevanja, naročito u ovim seoskim mesnim zajednicama koji nisu priključeni na gradski vodovod, je eto na neki način nalazi se u nekom vakumu. Ono što lokalna samouprava i strategijom vodosnabdevanja za grad Požarevac će predvideti za razliku od dosadašnjeg plana koji je hteo da uključi sve u jedan sistem vodosnabdevanja, što nije realno. Mi smo zauzeli, i to ćemo sigurno kroz odgovarajuću dokumentaciju i sprovesti, da više sela i seoskih naselja imaju svoje lokalno, znači, snabdevanje, ali koje će biti pod nadzorom vodovoda našeg. To je nešto čemu smo upravo i pričali ovih dana i vodimo i određene razgovore sa nekim kompanijama da vidimo kako oni razmišljaju, na koji način da se reši vodosnabdevanje po ovim seoskim naseljima. To je stvarno jedan od ključnih isto problema, ne samo problem grada koji ima sa vodosnabdevanje, nego upravo cela teritorija našeg grada, nažalost, ima takve probleme i mislimo da ćemo na takav način rešiti snabdevanje naših građana na teritoriji. Naravno, to zahteva i određeni malo duži vremenski rok, kažem malo duži, pitanje možda i nekoliko godina, ali tamo gde postoje već lokalni sistemi za vodosnabdevanje naselja, gledat ćemo da u nekom relativno kraćem vremenskom roku rešimo takav problem.